Ja, bret. Koliko je dobar bio burger, a? Jako. Vreme za osvetu. U prošlom pikniku ti smo sipala baby puder na glavu. Ja sam tebi vratio s brašom, pošto ne znam da je baby puder. Pa dovoljno, šta radiš to? Tako da imam najbolju majicu na svijetu. Sugar merch. Ej! Te da snim. E, ajde, to ćemo kasnije. Kao što vidite, ljudi, velika promjena u stanu. Novi kauč, novi tepih. Moj sto, wow. Nestao. Nestao. Sto. Nestao. Nije stao u osobu. Ja si nešto prehladio, pa sam malo odmarao i gledao sam stare klipove i onda sam gledao... Oh, fuj, brate! Direkt u usta, mrš klošar je. Šta je poljubio te? Direkt u usta. Disgusting! Disgusting! Šta znaš, a? Malo se što razbolao. Ako izgledam... Hlad! Ako izgledam ugašeno, to je zašto sam malo bolestan. I onda sam tako odmara gledao stare klipa i gledao sam klip koji vidite ono. Danas sam se zaigrao, ga. Wow! Stano pečem roštilj, ovo još nisam uradio, nikada ne. Zapalo nam je meso. Ovo je sequel, kao Spider-Man 1, 2, 3, 4 i 1, 2, 3. I sad ovaj novi je, ne znam koji je osmi deo već. Tako i mi imamo drugi deo, piknik u stanu. Update u životu, promijenio se malo stan izgled. Mrak je porasto. Ovo je snimak kad smo bili u Žedniku, pogledajte koliko su bili su slične veličine. Ali su slične da. Veličine. Vi ste dobri, ljube se, gledaj Dario. Pogledajte sada, pogledajte koja je razlika. Se vidi? Da. Wow. Pogledajte koja je razlika. Ja imam osjećaj kad god ga šetam, hlad ga i dalje tuče, ja imam osjećaj kad god ga šetam napolje da on sve veći i veći postaje. Nijako voli se mazi. Mm. Ima tako se mazi. Ne maš repom nikad, to smo skontali. Stiljiv je i tužan i malo depressed. Nijako dobro. I okej okay da komentarišem guzicu od Kera. Pogledaj kako dupe ima lik, brate. Look at them muscles. Nice ass, bro. Ali ima jako dobro dupe. Mislim šeći ima jako... Mislim sam češće ima jako dobru dušu. Ima dobru dušu, ne. Hlad, znamo da si gladan, brate, smaraš. To je bila tvoja ideja da uzmemo metalne šerpe da bi ih oni džonkovali po stanu stalno. Šta želiš, hlad? A? Šta želiš? Šta je bilo? Pokaži šta želiš, ajde. Ajde, kaži. Čekaj, piknik klošaru jedan. Jutro smo spremili stan i već su razbacali stvari. Vidi ga, ne diraj to. Kako vas nije sramota, mrak? Mi smo sad imali kao pauzu, ono, vikend smo imali, dva dana nismo ništa radili. I ja kao ono, sinoć smo bili baš uzbuđeni. O, sutra krećemo da radimo ponovo ovo, ono. I ja se razvolim. Aj se pojedemo. Piknik, ali zdrav. Prošli put smo jeli neko meso i sir i ne znam da, ništa. Da, da. Sad zdrav piknik. Ovo će biti noćna morinja, će ovo raditi s kerovima. Ja se bojim. Kad smo kupili kauč, puno vas je pi... Skloni se. Kada smo kupili kauč, svi ste hitovali, aj, ima kerovi da vam izgrebu kauč. Nisu ga izgrebali. Znači, kauč je toliko kvalitetan da se nije izgrebao. Crkos. Pošto ovo će kao biti opušten klip, mogu opušteno pričam. Ja imam osjećaj kao su me začepljene uši, kao sam otišao na planinu. Brat, ja kao sam na planini. Aj, kažem nešto. Kažem nešto. Ok, što to Dario radi? Baš weird. Sad smo snimali klip sa Milanom, onaj kao sportski video. Koje sportove bi vi volili još da vidite? Da snimamo se, ja takmiču proti nekog profesionalca. Ako ste vi profesionalci u nečemu, ono, ostavite komentar pa možda da snimamo zajedno. Da se ja takmičim protiv vas. Snimali smo s Milanom, snimali smo i s Aleksandrom. Ako neka devojka profesionalac postoji u nekom sportu, ja baš volio se takmičim u veslanju ili atletika. Sportanac? Uuu,
ovo? To za piknik. Ja, ljudi, ovo. Nemoj govori šta je ovo. Moram da kažem, ljudi, pošto opušteno pričamo. Ukrali smo. Nismo ukrali, platili smo. I to ne. Skupo, brate. Sad ćete se ovom klipu da smo skupo. Nosili babi hranu. Tako da. Aj, juu! Dobiješ to i platiš 3000 depozit ako ne vratiš, pošto izgleda se da šalda ljudi ne vrate. Da. I mi smo ti ljudi koji nisu vratili. Aj sad nešto kaži. Kažem nešto. O, oh, nice. Pas. Ja uvek imam viziju, bre. Ovo je vizija, razumeš? Mi sad ovako sedimo. Razumeš? Sediš na ovome. Koji je tvoj problem? Što nisam odmah rekao, što sam učiš? Mog bliži bre, ovaj no dog zone tepih bliži. Pusti ga. Tu uče me lignu, ja. Kada ću pričam ovako opušteno. Ja nismo ovo zamisliti, Kevin, meni bi to uliko deo života. Više s tobom pričam, nek sami s ovom. Šta mi grize što? Treba da radim vežbe, konju je. Šta radiš? Šta se ulizuješ džubre, no? Šta je njemu? Ubiću ga, neću, ubiću ga. Šta mi smaraš? Ne, nis dirao. Ne! Ovo ne smiješ da diraš. Ne! Pipni ovaj, ako smiješ. Bravo. Izmrljao si sve. Izlako da ćemo da jedemo svijeću, brate. Brate, malo izla kao neka sekta, ne znam. Kako je lijepo. Baš lijepa ova svijeća. Jeste, baš je lijepo. Ono snimne za Instagram neki. Znam da ovo šunsko voće baš ne izla kao ono atraktivno, ali ove palčinki su najjače. Ovo je burger. Istina izgleda najatraktivnije, kao s nekih reklama, ali je toliko dobar, brate, i zdrav. Koliko ozbiljno shvataš svoje Instagram story, gocu? Napravi mi top 5 listu stvari koje shvataš ozbiljno. Instagram story? Prvo mesto. Egzistencijalna kriza. Pa ne znam to što je baš najozbiljnije, očigledno. A zašto kupuješ sveću kad ti je žao da je zapališ? A zato što je tako divno. Kupi skulpturu, brate, onda. Hoću. Pogledaj. Moj svemirac što se slomio. Ko je srušio svemirca? Ti! Pao. Je li ovo normalno sad? Ne plaćaš kiriju! Ne plaćaš kiriju! Kad budeš plaćao kiriju, onda ćeš jesti. Vidi, kupi sebi. Nema me smarati. Nemoj me smarati, idi kupi sebi da jedeš. Dajemo 100 dinara, nek ide. Svaki dan pozajmljuješ. Svaki dan me pitan, imam 100 dinara. Nijem 100, imam 20 dinara, evo ti. Nosi, ajde. Evo ti. Idi kupi. Jel se pare bacaju na pod? Jel se bacaju pare? Šta je to? Svaki dan tražiš pare. Svaki dan. Kada ćeš ti meni vratiti, a? Rekla sam da neću uzeti kamatu i opet mi ne vraćaš. Kako te nisam vratila? Aha, što si tu radio? Rekli smo svaki prvi u mesecu, prošao je prvi, sada šesti. Hlad, šesti je. Gde su moje pare? Gde su moje pare? Sad ću pokažem, evo vidi. Šesti. Da vidiš? Šta sam otretiraš kreditosa? Kreke, gde su tvoji novci? Nije, on je sljanja, on nije. Gde su novci kreditosa? On je sljanja, gde ne oplađa ništa. Brak je maturi prespavao. Maturi čovjek. Mrak stalno spava inače. On je prespavao kiriju. Mala krivka, nemoj ti se ljudi bolestan. Beži, beži tamo. Nemoj se ljudi bolestan. A ne, imam snage, ja se trudim. Vi ljudi shvatite, ovdje gotovo sad već 20 minuta slika stvori. Nemoj smarati. Hrana se ohladila, Mrak zaspao. Hladu pisao fakultet. Ja sad namišljam šta ljudi razmišljaju da gledaju ovaj klip. Gledam neke tu budali iz Beograda kako jedu zdravu hranu, podu dok ih kerovi gledaju. Hlada od tvog dupita se ne jedi zdrava hrana. Inače, upravo jedem burger koji se zove Anti-Mac. Ja zdajem, zašto mi začepio da ostajem da jedem, a umislio ako se čuje zvuk. Za šugu, ne kažem. A ubrzo ispričaj, to je teška priča. Kako sam došla na ovu ideju? Bila sam u teretani, bila sam na traci, bilo me dosadno, vidjela sam intervju BTS-a, uđe imam intervju BTS-a, vidim neki awkward, cringy lik, sedi skroz desno i tako nađem neke njegove dele kako on bio awkward, cringy, pokažem Dariju, mi se smijemo, Dariju kaže ja sam dizajner, sad ću ti izdizajniram nešto, onda ja skinuo slike, Šugin on ubacio slike u Photoshop, izdizajnirao i ovaj majicu. Odlična priča. Mislim da nikom ništa nije jasno. Ovo je možda ovo real thing što se upravo dešava. Ajdaj. Upravo ja to vam. Eee, to ja. Ja. To je tvoj mrš, to je mi ja to i da pogledam. Nemoj da gledaš, aj gledam kamer. Nisam ja vidio. Aj, ja. A zadnja strana?
najbolji merch ikada, to bi mizo. Ja sam, brate, šubi majic. Ovo je takav paradoks u sistemu, brate. Smooth like sugar, like criminal under sugar. I ovo je sve zbog toga što je tebi bilo dosadno u teretani. Mislim, loše je, ali to si htjela. Smooth like sugar. Happy good to dance. Smooth like sugar. Onda mi sad iznenađujemo jecu. Zdravo, ja ne znam šta se dešava. Lako od stosa. Mogu. Ako se uplašim, ja ću udariti. Dođeš malo, goca. Dođeš malo. A zato mi cijelo mi pošalješ, a? Što je s tobom? Što se de... Ja mi ništa nije jasno. Kako je genijalno! Koji si ti kraljica? To je to, barem nisam ovaj jedini fan BTS-a sada. Hlad, uznemiraš me. Što spušte vas dvojica? Pa neće nijedan dobiti hranu. Kratos. Kako mi smiješaš što Mrak uopšte nije deo ovoga. Liko on ne reaguje. Inače, Mrak je dobio nadimik. Čekaj. Nadimik? Mrak je dobio nadimik? Ja beži bre sa stola. Ej, tu smo e-palačinki. Sklonimo e-palačinki tu na drugi kraj. Ova dvojica su prate nemilosrni. Ja moram da radim jednu imitaciju. Imitaciju. Nadimik. Jel ti je kratka imitacija ili dugačka? Dugačka, ajde, nastavite. Ajde. Šta sam pričao? Za nadimik. Mrak je dobio nadimak Mrčina, a sad ga zovemo Mrčinić. Ne znam zašto. Imitaciju Darija zove da naruči hranu. Prvo, ljudi ne znaju da telefoniraju inače. Prvo, prije nego što treba da naruči hranu, njemu nije dobro dva sata, znaš ovako. Ne volim da telefoniram, to je normalna stvar. Da ćete mi... Kako se zove? Ja, bret. Vesić voli da telefonira, znaš. I ti isto stalno, zoveš ovog, zoveš onog. Brate, ja ne mogu da telefoniram, meni to teško bude. Koliko je dobar bio burger, a? Jako. Koliko dobar ovaj piknik, brate. Aj sad... Hlad! Brate, izgledam jako tik na ovom kadru.